Dobrodošli u moju ukusnu kuhinjicu. Ja sam Marijana i danas ću vam spremiti jedan brzinski recept, a to će biti šampita. Šampitu ću spremiti na jedan moj specifičan način. Tu će nam biti potrebno do 7 jaja, znači prašak za pecivo, brašno, šećer i eto, vidjet ćete još šta bi još trebalo da bude potrebno. Za početak mi ćemo da uzmemo našu kecelju i prvo što radimo jeste da podmažemo naš plek ili ti naš kalup gde ćemo mi praviti tu šampitu. Kao što vidite, moj kalup je mali jer ja ne želim da napravim baš veliku količinu ove šampite, nego eto čisto da imamo zašto nešto da se zasladimo, što bi rekli. Podmažite pleh ili ti dno. Uzmete pek papir i isecite. Super. Ovo je zalepljeno. Vidite. Sa strane ćemo ovako isto samo malo zamazati sa ovim uljem, ali posle ćemo više, pokazat ću vam zašto. To smo namazali. U ovu našu vanglicu znači gde ćemo da mutimo ovu našu šampitu, stavit ćemo 3 žumanaca. Znači to neće biti velika kora. Ne želim da bude velika kora. I treće jaje. Tako. Sad peremo ruke. Ovo belance ćemo skloniti i znači u žumance dodat ćemo 3 kašike šećera. 3 kašike šećera. Sipat ćemo odmah malo ulja. Jedno 50 ml i vidimo se kada ovo umutimo. Kada smo to umutili u ovu našu koru, dodat ćemo malo limuna, znači da bi to bilo onako lijepo kiselkasto. Pazite da vam ne upadne ona košpica, jer mi nije upala, ali dobro. Nije strašno. I ovo ćemo još malo da mutimo.
dodajemo 3 kašike brašna. Tri ravne kašike i vrlo malo praška za pecivo, znači do jedno možda četvrtina ili pola. Znači eto, malo. Mi smo završili sa mučenjem. Ovo ćemo samo ovako fino pomešati. Da, redno mora da bude uključena. To ovako izgleda. Sada ćemo to sve fino da ubacimo ovdje. Naravno, sad ćemo ovo da rasporedimo po našem paupu. Jako lepo treba da bude raspoređeno. Da ne bi bilo negdje deblje, negdje tanje. Znači ivice obavezno rasporedite. Isto ovako, da ne bi ovo pravio problem posle. Da ćemo očistiti. Ovo kad je čista, očistiti ovo što smo ovdje napravili, ovaj bijeli. Tako da, eto. Kada se bude zagrejala rera, ubacujemo ovu naš... može. Da ubacimo da se ispravi. Vidimo se kada se ovo bude malo zapeklo. Sad ćemo da pravimo onaj šaun. Ili ti belanace. Ovdje imamo pa možda 300 grama šećera, možda i manje, 200 grama. Ali ne treba nam sve jer mi nećemo da baš sve iskoristimo. Znači toga nekih 50 grama. To ćemo da ušpinujemo. I sad ćemo da vidimo da samo malo prelije ovo. Uključili smo na najjače. Dok se taj šam kuva, ako mi ovdje već imamo 3 belanaca i ulupat ćemo još 4 belanaca. Znači to je 7 jaja. Kao što sam rekla. Ako ne znate šta ćete sa žumancem, vi žumance posle ispržite. Pojedite.
ovo ćemo staviti u frižider. Uzet ćemo čistu krpu, opa, obrisat ćemo ovu našu radnu površinu. Stavljamo znači vanglu i 7 belanaca. To ćemo znači da dobro uradimo. Sad ćemo da vratimo na društvo. Vidimo se kada budu penasta onako bela. Pošto šam još nije gotov, a mi smo dobili ovako belu masu, sipat ćemo malo šećera, čisto da bude malo stegniji, malo čvršći. Znači da nam ne bi odmah pao. Vidimo se. U šam, odnosno u ovo naše šećer, ispinovani šećer, dodat ćemo malo želatina. To ćemo sve zajedno pomešati. Sipat ćemo ga pomalo. Ja sam ipak već ispekla. Sad ćemo mi filovati našu šampitu.